Pa dobro, to sve napravak. Da je to napravak i sve dobro. I za poljoprivredu i za da se ljudi ide svuda. Grupac je veliko selo, ima dosta mladih ljudi, ovo sigurno mnogo znači u tom pogledu. Ima, ima i... Ima, narod ima dosta. Evo, tu je mala unukica vaša, ili tako? Ona, ona neće imati te probleme koje ste vi ranije imali, da? Da, da, nema dima. Nema dima na to. Ima li još to kakav u selu koji nisu asfaltirani? Da. Ima tu iznad još jedan i gore. Ima. Je to u planu da se uradi? Da, da. Radi se, radi se. Radi se na tome da se asfaltira i to.